Ono što je sigurno da će Žege u nekoj meri smanjiti prinose zbog toga što organizacija rada u košnici zavisi od spoljnih uslova, pa jedan deo pčela koje bi inače sakupljale nektar bit će angažovane na održavanju mikroklime, odnosno temperature unutar košnice, gde je bitno za naše pčele. Ono što pčelari mogu da urade da olakšaju pčelama je da obezbede pojilice sa čistom pijaćom vodom u blizini pčelinjaka, da pčele mogu da imaju stalno dostupnu vodu, jer ona im je neophodna za regulaciju temperature. Ostalo ne možemo posebno ništa uraditi. Pčelinjaci su na mestima gde su stacionirani, bilo bi dobro da je to neko mesto sa šarenom hladovinom, da nije baš pripekao direktno u košnice.